Krupac je jedno od najvećih sela u teritoriji, na našoj teritoriji, i moramo da mu posvetimo pažnju. U prošlom nekom vremenu smo rešili najveći problem Krupca, to je kanalizacija, izgradili prečistač za otpadne vode, uradili još mnogo sitnih stvari koje sad neću da nabrajam, ali krenuli i asfaltiranje sokaka i ulica. Dakle, u nekom narednom periodu nam je ideja da Krupac bude ugledno selo i da sve sokake asfaltiramo, da bukvalno asfaltom stignemo do svake kuće i da od infrastrukture Krupac nema većih problema, a da ima i dalje veliku podršku lokalne samouprave kada je u pitanju razvoj poljoprivrede, jer mi želimo da ovde između ostalog ljudi oživljavaju poljoprivredu, napreduju u tome i da imaju naravno prihode. Zato je bila dobra atmosfera, mi sarađujemo sa mesnom zajednicom dobro, sa našim odbornikom dobro, ovde se nalazi jedan ribnjak do kog smo asfaltirali put u proteklom periodu, ovde je počela jedna dobra manifestacija, to je Jagnjijada, koja je prošle godine bila dobro organizovana, hoćemo da mi pomognemo sa našim javnim preduzećima i turističkom organizacijom da ovu organizaciju dovedemo do nivoa jedne velike manifestacije za koju će se znati i van Srbije.